Tara, gde ideš danas ti? Idem da se klizam na ledu. Stvarno? Vidim, Tara. Šta je sve tu? Ovo je, ljudi, zaštita za glavicu. Ako se ove nogice okliznu, za malo. Tara, kreni da vidimo kako hodaš. Drugari, Tara je danas po prvi put na klizanju. Da vidimo kako ona to radi. Ja mislim da je zaista odlična i za nekoga ko je prvi put stao na sličuge, ona to odlično radi. A tu je i Tarin tata da joj pomogne, ali da je ponekad i malo ometa. O, da li ste spremni za jedan blesavi vozić? A, da vidimo! Brže, brže, brže! Ne baš toliko brzo! A sada je na redu jedno pravo umetničko klizanje tate i ćerke. Pa bravo, bili ste odlični! Gotovo klizanje, je li, Tarice? Baš smešno hodaš, ali stvarno me zanima gde nas sada vodiš. Au, čoveče, kakva promena! Iz one ledene dvorane došli smo na plažu. Ali ovo je nova plaža i pogodite gde se sada nalazimo. Tako je, drugari, u Italiji smo i prva stvar koju radimo je jedemo picu. Zar ne izgledaju preukusno? Pica je bila preukusna, vreme za igru. Drugari, gde god da odemo, prva stvar koju Tara traži jeste, pa pogodili ste, parkić. Pošto je lepo ručkala, sada je vreme da se sjajno zabavi. A vi mi recite, šta vi mislite? Da li ovaj parkić liči na parkiće u vašem mestu ili su parkići u Italiji drugačiji? A Tara je pravi avanturista. Ona obožava svuda da se popne, sve da vidi i sve da isproba. I ništa ne predstavlja prepreku za nju. I posle igre vreme je za sladoled! Jedan najlepši italijanski sladoled. Jedno je sigurno, italijanske patkice pričaju potpuno isto kao naše. A vama ako se dopao ovaj video, ne zaboravite like i subscribe.